Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj neodređeni integral, integrali ovakvog tipa, gde sa jedne strane imate nešto što je linearnog oblika kao 4 minus 3x, a sa druge strane odmah do njega imate eksponencijalnu funkciju. To radimo parcijalnom integracijom. Dakle, uzmemo jedno od toga da nam bude u, pa to diferenciramo, a ovo drugo uzmemo da je dv i to integralimo. Uzet ćemo ovu zagradu, jer od ove zagrade možemo lako da nađemo ovaj izvod. Dakle, bit će du jednako 4 minus 3x, a i kad nalazimo izvod, ovi x-ovi se gube. Znači, sa svakim novim diferenciranjem ovde se obara stepen, pa ako je bila linearna, diferenciranjem oborimo stepen i bukvalno spadnemo samo na broj, pošto izvod od 4 je 0, a izvod od minus 3x je minus 3x, dakle bit će minus 3 dx, znači od x-ova složenost x spadnete na složenost broja. A dobro je, možemo ovo dv da uzmemo da nam bude e na minus 3x dx, znači ovo ovde će nam biti dv, to uzimamo jer to lako može da se nađe integral iz njega, dakle v će biti jednako integralu od minus e na 3x dx. To možemo i negde sa strane da nađemo taj integral, ajde, šta znam, recimo ovde negde, dakle integral od e na minus 3x dx, to može na više načina, možda najlakše je da se uvede neka smena, stavimo da je minus 3x jednako nekom novom slovu t, pa to diferenciramo, izvod od minus 3x je minus 3, dakle bit će da je minus 3 dx jednako dt, podelimo to sa 3, pošto zanima nas čemu je jednako dx, dakle dx će biti jednako minus 1 trećina dt. I onda u ovom našem integralu koji budemo radili ćemo dx da menjamo sa minus 1 trećina dt. Tu minus 1 trećinu mogu da izbacim ispred integrala, to je brojka koja ne utiče na integraciju. Imaćemo dt, a ovo minus 3x u originalnom integralu menjamo sa t. I dobit ćemo da je to minus 1 trećina integral od e na t dt, a mi znamo da integral od e na t zapravo e na t. I onda samo vratimo smenu, imat ćemo da je to minus 1 trećina e na t, smo rekli da je minus 3x. Ovde nećemo stavljati konstantu c jer radimo parcijalnu integraciju, dakle mi smo dobili ovde za v da je, ajmo da ga prepišemo, minus 1 trećina e na minus 3x. I onda kad imamo ovako integral i radimo ga parcijalnom integracijom, znači kad imate neki integral u dv, radimo ga po formuli da je to jednako u puta v minus integral v du. Dakle, ovaj naš integral će biti jednak, u nam je 4 minus 3x, v nam je minus 1 trećina puta e na minus 3x, minus integral od v, v nam je minus 1 trećina e na minus 3x i du nam je puta minus 3 dx. To je dalje jednako, mi možemo ovu jednu trećinu da izbacimo skroz ispred, a ovaj minus mogu da ubacim u ovu zagradu malo da ispremeštam ove elemente, pošto mi je glupo da bude minus 3x u zagradi. Što da bude minus 3x u zagradi? Može da bude 3x. Opremnemo znakove, dakle u zagradi će biti 3x minus 4 i ostaće e na minus 3x. Ovde imamo jedan minus, drugi minus, treći minus. Ukupno je to minus. Ovde imamo trojku i ovde jednu trećinu, dakle tu trojku i trojku skratimo i ostaće da je to minus integral od e na minus 3 dx. I to je sada dalje jednako, ovu jednu trećinu prepišemo, 3x minus 4 e na minus 3x, a ovo smo već rešavali, dobili smo da je to minus jedna trećina e na minus 3x. I to je sada dalje jednako, ovaj minus, ajde prvo da sredimo, da ne žurim, jedna trećina, ovo ćemo da isprepisujemo, uvek hoću brzo da uradim, ali na kraju ispadne ružno, tako bolje polako, malo ću više vremena da vam oduzmem. Dakle, ovaj minus i minus su dali ovaj plus ovde, i sada ajde da vidimo šta imamo zajedničko da izvučemo ispred zagrade, pa svakako možemo da izvučemo ove trojke kao zajedničko. Zajedničko možemo izvučemo e na minus 3x iz ova oba i u zagradi će ostati iz ovog prvog, znači ovo smo izvukli, ostaće samo 3x minus 4, a iz drugog kad izvučemo ostane samo ova mučena jedinica, dakle plus 1.
odnosno to će dalje biti jednako e na minus 3x kroz 3 puta 3x, a ovdje imamo minus 4 plus 1, to je minus 3. To je sada dalje jednako e na minus 3x. Ovdje u zagradi imamo trojku, možemo da izvučemo zajedničku iz 3x i minus 3, pa će u zagradi ostati x minus 1 i kroz 3. Pa možemo ovu trojku i ovu trojku skratimo sa 3, bit će gore 1, dole 1 i praktično dobijamo da je to e na minus 3x puta x minus 1 i ovim smo rešili ovaj zadatak primjenom parcijalne integracije. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.